I veliki pozdrav svima kralje moje, dobrodošli na naš dobrodošli u naš novi video. Kao što smo rekli, da ćemo u ovom klipu možda testirati Suzuki Vitaru, ali ne, nismo je testirali, kao što možete vidjeti, ponovo je moj auto iza nas. Tako da ćemo prvo danas odraditi jedan video koji sam također rekao da ćemo da radimo na kanalu, a to je 5 stvari koje mi se ne sviđaju kod mog auta. Ako želite da znate 5 stvari koje mi se sviđaju baš kod mog auta, onda pogledajte prethodni klip tačnije. A u ovaj klip vas uvodimo sada i reći ćemo vam meni lično 5 stvari koje se ne dopadaju kod mog auta. To je sada sve individualna jako stvar. Nekome, na primjer, neće smetati te stvari, ali eto, meni malo smetaju i to mogu da navedem kao nekih možda 5 mana mog auta. Ništa, onda ajmo kamermane polako za mnom da vidimo šta je to što mi se baš ne sviđa kod mog auta, nego koji je, eto, recimo neki minusi kod mog auta. Za prvi minus kod mog auta vam mogu reći, znači ajmo da navedemo, prvi razlog koji mi se ne dopada jeste panorama. Sad, možete ispitati zašto panorama. Ovako, kad posjedujete panoramski krov kod vašeg auta, pojavljuje se ono takozvano krckanje panorame, jer panorama je pokretan deo auta i kad je nešto pokretno, sklono je tim nekim malim vibracijama, onda kada se krećete po, recimo, po putu gdje ima puno krivina i onda kad krene šasija onako malo da se uvije i da radi, jer nijedan auto ono ne stoji kamen ukrućen na putu, tako da šasija mora malo da radi i onda se dešava to takozvano krckanje kod panorame, tačnije ti nosači, cijeli sami mehanizam cijele panorame tako jednostavno krcka i to je to. Druga stvar, to je isto pod prvim razlogom, druga stvar je što, recimo, posle, evo, moj auto je trenutno na 180.000 km, 180 ili 185, znači, ono, nebitno, ali na toj nekoj kilometraži se već, ono, vidi zamor malo panorame, tačnije, vide se neki elementi koji više nisu, kao prvog dana. To su tačnije ona pozadi dva klizača koja, kada otvorite panoramu na kip, onako pozadi, znači bukvalno samo da se odlepi zadnji deo, to su ta zapravo dva nosača ili klizača koja drže to staklo tako otvorenim gore, onda one su od plastike, neka, ja mislim da je kuvana plastika ili ABS ili nešto slično tome, i onda kroz godine i godine eksploatacije, recimo, leti se panorama, ugreje nerealno mnogo jer je crna i jako puno prikuplja boje, i onda vi odete negde da operete auto, jednostavno naglo ohladite to sve i desi se, jednostavno izdeformiše se materijal i krene lagano da se lomi, da puca i tako dalje. I poslije toga se javlja takozvano fijukanje panorame. Sad, kad sam ja uzeo svoj auto, on je bio na 160.000 km i to tada i nije bio veliki problem. To je, recimo, fijukalo iznad nekih 170 možda na sat, dok je sad već počelo od 120 na gore, bukvalno se tačno osjeća onako kako fijuče panorama i to je jednostavno to. Eto, to je bio neki prvi razlog, prva stvar koja se ne dopada meni kod mog auta. Druga stvar koja se ne dopada kod mog auta jeste taj aftermarket community. Znači, konkretno, aftermarket delovi, nemate vi nešto puno delova za nju, tipa kao što bi imali za Golfa, za Mercedesa, za BMW-a, evo, recimo, kod BMW-a imate čak jedan M-Optic, imate M-Performance, imate M5 look, M3 look, bilo šta, znači sve to što može da se napakuje, na auto, dok ovdje nemamo jednostavno toga. Možda imamo nekih, da kažemo, dodataka od Maxtona, jer Maxton je generalno firma koja se bavi ono bukvalno univerzalnim tim nekim stvarima, pa ih malo ono personalizuju i onda ih prodaju kao tipske stvari, recimo za Audi A7, BMW 5, Golf 7R, Golf 6R, GTI ili bukvalno koje već auto, Mercedes i tako dalje, ali za ovaj konkretni auto je baš samo imate kod njih nešto da kupite i to je jednostavno to, jako ste ograničeni. Sad, druga neka stvar je nepristupačnost delova motora. Ali delova motora u smislu ako hoćete da radite takozvani tuning, stageovanje motora, znači dvojka, trojka i tako dalje, tu već mora da se menjaju i klipovi, i klipnjače, i karike, i pumpe, goriva i tako dalje. To je, recimo, za nas koji vozimo ovakve automobile jako jednostavno
nepristupačno, u smislu nepristupačno, nemamo delova u ovde konkretno u Evropi, nego sve stiže iz Azije i onda jednostavno je to malo problem. I niko generalno kod nas, koliko sam ja mogao da saznam, ne drži zapravo te delove u aftermarketu. Eto, to je neki drugi razlog koji mi se ne dopada. Kao treći razlog koji mi se ne dopada kod mog auta, šta možemo da navedemo? Da, možemo da navedemo vrata. Dođi kamermane, da jednostavno ne zanemarite, zato što mi je prljav auto, bukvalno sam se juče s puta vratio, tako da ono nisam ni stigao da ga operem. Vrata. Auto je, kao što možete vidjeti, sa troje vrata i onda generalno sklonost ovih automobila je da pošto imaju jedna... Okej. Imali smo malih tehničkih problema, ali nastavljamo gdje smo stali. Ovako, sklonost automobila sa troje vrata jeste ta da pošto imaju samo jedan par vrata napred, znači tačnije nemamo zadnja vrata, i onda prednja vrata su mnogo velika, znači bukvalno velika. Mislim, pogledajte koliko je to nešto, vidite. Jako su ono masivne i robusne. I sada recimo kada ste na nekom parkingu gdje je recimo jako usko, imate auto koji je parkiran ovdje, vi možete da otvorite vrata, evo možda ovoliko. I sad dođe kamermane od iza. I sad, kako možete vi da uđete kroz ovaj prostor, bukvalno morate da se provučete, da nekako uđete unutra, dok ono, mora da bude bar ovoliko otvoreno, da može da se ono, bukvalno komotno uđe u auto i da se smesti, jel te? Eto, to je neka treća stvar koja mi se ne dopada kod ovog mog auta. Idemo, četvrta stvar je, da, evo kamerama me podsjetio. Ovi hrom detalji po autu, šta traži hrom na sportskim automobilima, ljudi, nemojte raditi to, znači nemojte, znate kako je lepše kad je ovo cijelo ovdje crno, bukvalno ću, znači uzet ću sliku od Andrije koji je, jel te, drugi čovjek u Srbiji koji posjeduje ovaj auto, on je hrom ukinuo sa svog auta i znate kako brutalno izgleda, bukvalno bolesno izgleda. Prozor nema više ovaj kao okvir ovdje i nekako izgleda mnogo uglađenije, mnogo, ne znam kako da vam kažem to, nekako baš onako izgleda kako treba. Isto napred na masci, bukvalno ono, ne do bog nikome imati hrom na autu. Znači, eto, to je četvrta stvar koja mi se ne dopada kod mog auta. I neka peta stvar. Za petu stvar možemo da navedemo, šta možemo da navedemo, bukvalno mi je stao mozak i ne znam šta da kažem uopšte za neku petu stvar koja mi se ne dopada. E da, ajde, recimo da mi se ne dopada malo to što je, eto, generalno se malo teže prodaju ovakva auta kod nas, tačnije, jako ljudi su neupućeni u cijelu materiju, ono kad te pitaju, znaš, kao jednostavno, koji auto voliš, kao Kia, znaš, kao, na, ne pravi, kao, it no make sense. Iako su podcijenjeni brendovi kod nas, tako da, ono, u suštini imao sam stariju verziju ovog auta i bukvalno, ono, dao sam je ispod cijene, jer sam kupio ovaj auto i tad mi jednostavno, samo da mi ne stoji bukvalno auto, u njega je bilo uloženo baš ono, poprilična neka cifra novca je bila uložena u njega. I eto, to je neki peti minus i u suštini za taj isto peti minus možemo da kažemo da ono jako je, pa da, već smo rekli da je podcijenjeno, nema šta tu da pričamo više, jer generalno uvijek će ljudi izabrati Golfa, izabrati Forda ili Hondu ili bilo šta recimo u toj hot hatch varijanti negoli nju. Tačnije, ni ne nude se baš toliko kod nas, zapravo ono, ako imate priliku da probate ovakav auto, probajte ga i vidjet ćete da ćete veoma, veoma brzo promijeniti mišljenje. Eto, to bi bilo nekih pet stvari koje mi se ne dopadaju kod mog auta. Za sljedeći video ćemo raditi ili od kamermana E90-icu ili od mog drugara Suzuki Vitaru. Tako da stay tuned i nadam se narednog vikenda da se vidimo u nekom novom videu. A do tada veliki, veliki pozdrav!